Forehand Ana Ivanović ili backhand Jelena Janković? Idemo sljedeći. Oba. Mogu da opišem koja je šteta i koliko mi je žao što je tako Novak završio Atini i otvorio tamo. Mislim, drago mi je zbog Grka i drago mi je zbog njega. Ali navodno njegov otac nije bio u dobrim odnosima sa Ferrerom. Već neko vreme, već par godina. Nije mu se svidjelo kako on, ne znam. Kako Alcaraz osvaja sve. To da, ne znam što mu se stvarno nije svidjelo. Anin forehand, Jelenin backhand, ili tako? To bi bilo... Da smo bili baksuzni, sad da navedem 10 mečeva gdje su jedna ili druga su bile po temperaturom, gdje smo ih lečili po par dana da bi mogli da nastupaju. Ana u Hrvatskoj, Jelena u Španiji. Mislim da smo dosta mučili čoveka pitanjima Jelena ili Ana. Da. Imate vi nešto dodate? Da. Nemam ništa. Jelena ili Ana. Ako ste tenis krenuli da pratite pre nekih 5-6-7 godina i ne znate ništa što se dešavalo pre toga, verovatno niste ni čuli za našeg današnjeg gosta, ali naš današnji gost je čovek koji je doveo Srbiju na korak do titule prvaka sveta. Naravno, radi se o, sada bi to bio Billie Jean King Cup, tada je bio Fed Cup, radi se o ženskoj teniskoj reprezentaciji Srbije, u pitanju 2012. godina, a naš gost i čovjek o kome pričam je Dejan Vraneš. Dejane, dobrodošli. Bolje s našom. Mislim da nisam mnogo pogrešio u najavi, da tada ste bili pod svim svetlima kada se to sve to dešavalo, kada ste bili selektor Fed Cup reprezentacije, ali da vas neko baš duže vreme nema na toj nekoj, da kažemo, javnoj mapi, niti se gde pomenjete, ni toliko po medijima, niti vodite nekoga pa da ste, kažemo, trener tog i toga. Koliko znam, koliko smo čuli, to je koliko znamo, to je sve u svemu, to je pre svega rad u vašoj akademiji, pa za početak oni koji vas pamte, a to je sigurno dobar deo naših gledalaca, se pitaju gde je Dejan Vraneš, šta radi sve ovo vreme praktično od odlaska iz reprezentacije. Pa, praktično posle završetka svog angažovanja u reprezentaciji, kažem, na neki način sam se povukao malo i jednostavno bavio sam se istim poslom kojim se bavio sve vreme i za vreme vođenja reprezentacije. Prvenstveno na terenu kao trener i to sam po završetku, svog angažovanja u reprezentaciji, to sam nastavio da radim. U suštini, nikad to nisam i prestao da radim. Rad u reprezentaciji i neke te obaveze u reprezentaciji ne podrazumevaju 12-mesečno angažovanje, nego od meča do meča. Tu su neke pripreme, praćenje igrača, uglavnom ne konstantna obaveza tokom godine. Pošto ste vi selektor sa najdužim stažom u kontinuitetu od kad je Srbija samostalna i tako dalje, kako je izgledao taj vaš period na godišnjem nivou? U smislu, koliko se često čujete sa igračicama, jel se čujete vi i sa njima kad one nisu ni blizu da igraju za reprezentaciju? Kako to izgleda? Samo nam malo približite. Pa to jeste celogodišnja obaveza, znači konstantan kontakt sa igračicama, često praćenje po turnirima. Često su te igračice bile na praktično svaku pauzu koju su koristile, dođe u Beograd, one su tu bile samo na treningu, tako da u tom smislu održavali smo kontakta. Također sam često i bio sa njima po turnirima. Koliko su moje obaveze dozvoljavali, zavisnosti od blizine meča, važnosti da pogledam neki turnir, to sam uglavnom uspeo da ispratim sve. I koliko su naravno finansije dozvoljavale, tako, pošto je ipak biti uz njih cele godine, jednostavno nije se moglo. Jel vam prija u neku ruku sad što niste više vi ste bili tad jedan od najpopularnijih ljudi u zemlji, jer dve vrlo moćne ličnosti ste morali da balansirate sve vreme, mislim na Jelenu i na Anu. Jel vam prija sad malo što ne morate svakog dana da izlazite pred medije i pričate takve stvari? Pa, iskreno kažem, meni lično izuzetno prija, ali to nikad nisam volao. To sam taj period kada sam morao, nikad nisam uživao u tome, ali jednostavno imaš obavezu da izađeš neki put u javnost sa izjavama, po televizijama, da neke stvari objasniš, da ljudi budu u toku. Tako da mislim da sam
on uvek ispoštovao sve vaše kolege. To im je posao, ljudi od toga žive. Druga stvar, javnost, pogotovo u tom periodu kada je bio vrhunac našeg muškog i ženskog tenisa. Ljudi su volili da znaju šta, kako, pratili su sve, tako da po prirodi posla morao sam da budem malo eksponiran medijski, ali lično da je moglo, ne bi se pojavljivao nigde. Ali takav je posao. Šta vam išta nedostaje, verovatno da nešto, ali šta vam najviše nedostaje iz tog perioda kada ste bili selektor? Pa vidite, jednostavno, to je bio period kad stvarno to je period skoro 10 godina, tako, gdje smo praktično počeli od neke afroafričke zone i dug je put bio, tako da kažem, taj neki adrenalin i želja za uspjehom je sve te godine držao i mene i moje saradnike. Tako da, mislim, taj izazov i želja za uspjehom i želja za ostvarivanjem krajnjeg cilja, to je bilo to osvajanje Fed kupa, je stvarno bila velika i to je nešto što me držalo, da kažem, ispunjavalo. Naravno, bilo je tu i dobrih i loših momenata, ali posle nekog vremena uglavnom te one loše stvari se nekako uvek gurnu i pamte se neke dobre i nažalost rezultat kome smo svi sanjali, to je to osvajanje, nije do toga došlo, nismo uspjeli u samom finalu, puno loše sreće, problemi sa povredama, odsustvo igračica, tako da na kraju mislim da je to najbolje što smo mogli da uradimo. Uvijek može bolje. Mogli smo naravno da osvojimo. Kad sam vraćao, kad god sam pokušao da vratim film, šta sam mogao da uradim te godine, ili šta sam propustio, a nisam uradio. Mislim da je ipak i ja i moj tim smo sve napravili da bude što bolje. A na neke stvari kao što su povrede igračica, njihovo trenutno stanje, forma, to baš i nismo mogli puno da utičemo, ali kad god sam bio u prilici, kad god su bile tu, ja se trudim lično da pomognem, uvijek sam imao dobru komunikaciju s njihovim trenerima koji su ih vodili, često su i oni dolazi ovde, trenirali smo zajedno, tako da ono što je i bio cilj i uopšte imao sam podršku svih, jel tako? To je da taj period kada one dođu da igraju taj Fed kup, da li to nedelja, 2, 3, da im napravimo prilike iste uslove, najbolje uslove što je moguće da se spreme, da ih ne izbacujemo iz nekih njihovih rutina, tako opet da se pripremimo za određeni meč. Da. To odsustvo igračica je, sad mislim, bilo je tu, igrale su zajedno, Jana i Jelena, imali smo taj uspeh, ali nekako se stalno tu pričalo o tome da neće da igraju zajedno, pa jedna hoće, pa jedna neće, pa onda, mislim, mi imamo i sada neke slične situacije gdje neko kaže ne mogu, jer i sad to je na prvi pogled deluju kao realni razlozi, ne mogu igram beton, pa onda imam još 4 betona posle toga, a moram da igram šljaku ovde, pa moram da putujem iz toga. Ok, ima rezona, ali jednostavno reprezentacija je reprezentacija. Kako ste vi gledali na to? Kako ste hendrali sve te ne mogu, neću, hoću, ako ovo i sve te situacije? Ja ne mogu sada da garantujem za svaki put kada neko došao s nekim opravdanjem ili kada nam se javio s nekim opravdanjem zbog čega neće da ja ne mogu da jednostavno sad komentarišem da li je to realno, da li nije. Tu su uvijek to je uvijek bilo potkrepljeno s nekim lekarskim potvrdama, s nekim na kraju krajeva postoje neki odnos poverenja koje imamo igračice. Ja se nisam kidao za tu funkciju tako da vodim, nego eto, nekom, kažem, igrom slučaja ili spletom takvih okolnosti sam poznavao i jednu i drugu, bukvalno samih početaka, sam bio u dobrim odnosima sa Jelenom i Janom i na, kažem, njihovo insistiranje, počeo sam kao trener, te jedne godine kao savezni trener to je bilo u Plovdivu i sljedeće godine sam preuzeo reprezentaciju. Tako da na njihov zahtev i njihovo insistiranje sam došao tu da vodim. Prema tome, mislim da i one iz nekog respekta prema meni još nikad mi niko nije rekao ja neću da igram. Uvijek su to bilo neko opravdanje.
opravdano, neopravdano, stvarno želim s tim da licitiram nešto i da ošte komentarišem to, ali proste su stvari, to su činjenice, podaci, svako može da pogleda ko je kad igrao, ko je koliko igrao, ko nije zbog čega igrao, hvala Bogu, tako interneta, sve je to zabeleženo, tako da, kažem, mislim da stiče njihovog nekog rivalstva, mislim da sam uspeo da ishendlujem to i da ih uvek su dolazile u reprezentaciju, da atmosfera je uvek bila dobra. Sigurno, ne može niko kaže da je bilo kada došlo do nekog sukoba između njih. Neki put je bilo je službeniji odnos, puno puta je bilo najnormalnije, mislim, 90% slučajeva kad god su došle, to je bilo stvarno, atmosfera je bila dobra i čak i njih dve su komunicirale, trenirale zajedno, mislim, i u tom nekom periodu van treninga i to isto boravile, provodile vreme zajedno. Mislim da je sve te godine to funkcionisalo na jednom pristojnom nivou. Da. Čuli smo u par navrata od nekih, da kažem, ljudi bliskih situaciji današnjoj, da je to glavni razlog bio to što su one jednostavno bile različite. Kao različite osobe i nego da se nisu podnosile, nego jednostavno ova je ovakva, ova je onakva i to je, nije sad... Gledajte, to je tačno. To je jedna stvar. Druga stvar, često među ženama ima vrlo malo prijateljica. Pogotovo na VT turu. Nema među ženama, čak i među muškaricima. Ako pogledate, ne možete kažete da se svi druže sa svima. Čak postoje ljudi koji su povučeni, koji jednostavno su tipa Federer, tako je. Postoje ljudi koji su kao Nole, koji su vrlo ovako druželjubivi i praktično dobri sa svima. Ja kažem, Federer isto sa većinom igrača u odličnim odnosima, ali jednostavno nije taj tip i nije toliko i komunikativan i neposredan da poređen sa Noletom. Nole ipak, tu je Nole uvijek bio za atmosferu odličan i sa svima bio dobar, jer se trudio da bude dobar. I tako da mislim da jednostavno to su specifične su žene i očekivati sad da budu i najbolje drugarice, a u istom trenutku su i veliki rivali, još su iz iste zemlje. A mislim da to sve razumljivo, tako da ništa neobično, ničeg neobičnog tu nije bilo. Ako ono što je bitno da su one kad god su došle, ispoštovali sve svoje obaveze, odigrale su koliko je koja mogla, tako koliko im je trenutno stanje, forma, zdravstveno stanje dozvoljavalo. Stvarno nemam nikakvu zamerku na bilo koga od njih. Mislim da su uvijek davali maksimum, čak i više od maksimuma. I trudili se da atmosfera u reprezentaciji, time smo se uvijek nešto ponosili, isticali, uvijek je bila dobra. Na kraju krajeva i rezultati koje smo pravili su posljedice te atmosfere, odnosno rezultat atmosfere. A da li ste i dalje u kontaktu sa tim igračicama iz te generacije? I zato što je jedno od velikih pitanja koje ovdje provlačimo kroz podcast, zbog čega muški igrači uglavnom ostaju i prave akademije ili rade sa drugim igračima, igračicama i tako dalje, igračica nema. Niti Ana, niti Jelena, Bojana Jovanovski radi, ali u Švajcarskoj. Praktično ni jedna velika srpska igračica nije ostala u našem tenisu. Pa vidite, Anu jednostavno život odveo u nekom drugom pravcu, tako je udala se, osnovala porodicu, što je izuzetno pozitivno, tako je. Znamo da kažem, po završetku karijere mnogi igračice imaju tu ulaze u neku krizu, da kažem, identiteta i gde sam, ko sam, šta radim, tako, pogotovo što trebaju osnovi porodice, tako da ne ide tako baš glatko kao kod muškaraca. A što se tiče toga, pa postojala želja, ali kao i za sve, kao što vidite, mi dalje nemamo teniski centar, tako? Znači, taj problem koji ima teniski savez, pa ako teniski savez ima da kažem, tom kao vrhunska, ali tako, institucija sportska, mislim, predstavnik tenisa, tako, ima problem da dođe do te parcele i da se to napravi, taj teniski centar, možda mislite koliko je to teško onda, recimo, igračima, odnosno igračicama. Pogotovo što one nisu toliko pritiskali, nisu toliko jurili kao muškarci. Tako. Nisu imali tu ambiciju. Kažem, Anu odveo život nekom drugom smeru, otišla je dalje, nije mislim ni pomišljala da se njoj bavi. Jelena je tu i tamo pomišljala, ali opet nije dobijala neko zeleno svetlo, nije
nije našla gde će i šta će. Ostale igračice, najiskrenije Bojana je počela da radi, posle te povrede počela da radi kao trener i jednostavno isto je opet život odveo neku drugu stranu. Mislim da je ta Švajcarska dobro rješenje. Sad, zadovoljna tamo koliko ja znam, koliko sam s njom pričao. Tako, ali bi se rado vratila u Srbiju da radi nešto. Ali to sad, te vam kažem, da, naravno da bi se vratila. Ona voli ovde i ja se iskreno nadam da će stvoriti uslovi da se ona jednog dana vrati ovde, da li će pri nekoj akademiji ili će svoju da otvore akademiju, ali nadam se da hoće. Drugi igračice, opet Krunić je, kažem, još uvijek aktivna, tako? Nina Stojanović, eto, bori se s povredama, isto pokušava se vrati. Vesna Dolonc uspješno vodi svoju akademiju, nažalost, u Rusiji. I za muškarce znate, eto. Sad pričamo o tim nekim imenima koji su sada tu. Neko ko je mogao više, kad ste rekli Nina Stojanović, sigurno neko ko, mislim, i dalje može. I dalje ona je 96. godište, ako se ne varam. Ima ono tu još da igra ako je povrede konačno u jednom životu zaobiđu. Ali imamo isto tako Bojana Jovanovski, sigurno ime koje je moglo mnogo više. Koja tenisarka, kako vas pitam, ko je mogao više? Ko vam prvi pada na pamet? Vidite, ovako, mislim da bukvalno sve naše igračice su mogle više. Apsolutno. I sigurno da ono što uvek, istakao sam par puta za Anu, mislim da Ana stvarno imala potencijala da osvoje nekoliko Grand Slama. Sad, da li je nedostatak neke lične motivacije, ambicije, problemi s povredama, kuburila je se, jedan period je 1-2 godine kuburila i sa fizičkom pripremom, sa vraćanjem u to je bilo teško vratiti se u neku formu, posle toga su došle neke povrede i tako da moje lično mišljenje je da Ana stvarno imala potencijal da bar nekoliko Grand Slama osvoji. Isto mislim i za Jelenu. Za Jelenu je stvarno šteta što nije to uradila, ali jedno i drugo otprilike imaju isti broj. Jedan što Ana osvojila tako 2008. Roland Garros finale igrala u Australiji. Na tom istom turniru Jelena izgubila Šarapova koja je stvarno bila u sjajnoj formi. Mi smo te godine imali 4, ja mislim, 3 polufinalista. Da li može još neko bi odbrao? Mislim, to je najuspješnija godina za... kako je to neverovatno. Ako izuzmemo Novaka koji pravi čudo već sve ove godine. Konstantno se iznenađuje. I toliko dečko pravi takve rezultate da jednostavno i dalje niko, svi pomišljaju osvojit će i još neki, što se iskreno nadam da će se desiti. Niko ne pomišlja o njegovom povlačenju. No, da se vratim na devojke, tako da, kažem, žao mi je što Jelena u tom finalu nije uspjela. Mislim da je bila vrlo blizu na Roland Garrosu kada je igrala polufinale. To je bila u odličnoj formi. I tu je jednostavno, tu je propustila veliku šansu da osvoji taj Grand Slam. Ali mislim da ona je dobar deo svoje karijere igrala na visokom nivou. Mislim da je više 4 godine bilo u top 10 i veliki broj mečeva. Mislim da je čak neki rekorder posle Williams sa brojem dobijenih mečeva na WTA turu. Ako se ne varam. Moguće u sezoni, da. Jako se sećam, tu nešto oko 600 pobjeda. Tako da, jedna stvarno igračica koja je igrala dugi niz godina na visokom nivou i štete, kao što je šteta za Anu koja nije iskoristila sve, tako i za Jelenu. Ostaje uteha to finale, bila je prvo na kraju 2008. godine, iste godine kad je Ana posle Roland Garrosa postala prva na svetu. To se desilo nekako isto vreme. Sad ostaje tačno je da se povukle ove dve igračice i da je, ali opet desilo se u tom trenutku i iskorišten je taj trenutak i mislim da ne treba što se osvrtati na to. Pored toga, opet ne mogu da ne pomenem Olgu Danilović koja stvarno, mislim da stvarno je jedna od naših najtalentovanijih igračica koja se igrala tenis, tako da Olga je još uvijek igra, ja se iskreno nadam da, znate kako, neki igrači igraju godinama i onda desi se nešto u životu, kvrcne, dobar trening, dođe do nekog sazrevanja i mislim za nju nije kasno još uvijek da napravi rezultat, ali je da je gorak ukus, jel tako,
kad je ona u pitanju, zato što puno igračica od kojih je bila puno bolja i koja čak pobeđivala, su osvajale Grand Slam od Swiatek do Andreescu i tako dalje. Ima ih još. I eto, mislim da ona sad... I ono što meni lično, nema se puno kao trener kad radiš, nemaš baš puno, jedino ako nisi konstantna natura, ako ne menjaš igrače kažem, među top igračima, ali ako radiš kao trener, kažem, na nekom nacionalnom nivou i radiš sa decom, ne dolaziš baš puno, nemaš puno prilika da radiš sa kvalitetnim igračima, da dobijaš takve potencijale koji imaju nešto. Da. A ja sam, nažalost, pored, kažem, Ane, sa Jelenom, Olge, imao sam bar još 2 igračice koje su stvarno bile veliki potencijali koji su mogle. Međutim, jedna je došla Čurović je došla do nekog 200-300 mjesta koja je već bila, iskreno, slagaću do sad, ali mislim, stvarno bila veliki potencijal. Kao Jovana Knežević koja je uz Olgu starija godina od Olge, ali uporedo sa Olgom, to je bila neka moja ideja i moja vizija da se one zajedno guraju i mislim da bi stvarno mogle da naprave velike rezultate. Plus što sam ja u nekoj svojoj glavi vrtao njih 2 kao double partnere, jer su imale što nam uvek treba, nikako nemamo. Predispozicije su strašne imale, jedne druge su izuzetno jake i visoke, dobri servisi, odlični voleji. Ali naprijed nisam čuo za tu drugu. Za Jovanu Knežević niste čuli. Ljudi s tenisa znaju, ali nije, nažalost, suviše, ne kažem lagodan život, ali nedostatak njene lične motivacije samo uticao na to da ona napravi rezultate. Ostalo je sve imala. Od elemenata igre, do fizike, do mentalnog sklopa, stvarno je izuzetno jaka osoba, ali bez nekog ličnog, bez ličnog motiva nekog ne može ništa. Da. Sve uslove je imala u životu to napravi, ali nije ih iskoristila. Šta biste uzeli od Ane i Jelene? Jednu stvar da možete da uzmete od jedne i od druge i da usadite u neku teniserku, našu, novu, mladu nadu. Bilo kogo da je. Pa gledajte, više stvari bi uzeo i od jedne i od druge. Ima, ne znam, ćemo baš tiče igre, sigurno Jelenin backhand. A opet ljudi ne znaju i meni je izuzetno krivo zato što ne pamte Anu iz nekih juniorskih dana i ne pamte kako je Ana imala backhand. Ana je stvarno imala vrlo sličan backhand nola i to tako, ali vremen se to izgubilo pošto je fizika se izgubila, nije se moglo više da nije mošla da stigne, počelo je, to su igrači vrlo brzo, treneri iskautiraju i onda jednostavno do svake lopte da bi udario moraš da dođeš. Ako ne stižeš do lopte, onda je problem i tu je nastao neki problem sa Aninim backhandom. Ali ajde da se vratimo na pitanje, sigurno Anin forehand, sad Anin forehand, Jelenin backhand, je li tako? To bi bilo... Mentalni sklop i jedni i drugi, mislim da je bio odličan, borac su bile i jedna i druga, sad Jelena možda za nijansu istrajnije, opet Ana imala neko drugo ludilo svoje, pa Ana je... Ani kad se inat probudi, to je bilo teško je bilo zaustaviti. I takve stvari, eto, nažalost, opet, ono što mi izuzetno, što me, ja kažem, neki način boli isto to je danu, sad vas da pitam, kad se sećate Ane, Janinog servisa, svako će se uhvatiti za šta? Za bacanje, je li tako? Da. Ona kažu za Anu da je ona živ dokaz da bacanje mora da se uči. Da ne dolazi samo od sebe. A opet ljudi ne znaju, zato što masu ljudi se kasno uključilo u tenis, nisu pratili. Ljudi ne znaju da Ana imala brži servis od Stara Williamsa na početku neke juniorske karijere, da je izuzetno servirala. Kao juniorka je stvarno imala izuzetan servis i varijaciju na servisu, što je bilo retko u juniorskom tenisu, da bukvalno sve je znala, ali kako zove 2008. godine, nesretne po njen servis pred Roland Garros je trener koji je radio sa njom. Na svu sreću nije to počeo da radi mnogo pre Roland Garrosa, nego ne znam, nekih 2 mjeseca pre Roland Garrosa. On je počeo da se igra sa tim bacanjem i posle toga Ana više nikad nije imala bacanje. I da je toliko je više to bilo frustrirajuće za nju da
nije ono, mati, kad izbaciš loše loptu, ono, obično pustiš, retko se dešava na visokom nivou, tako, na najvišem nivou, ali pustiš loptu, ponoviš bacanje, imaš vremena. Zatim, to je toliko bilo frustrirajuće, toliko ona bila poguljena da više nije imala živaca, gde god baci loptu, ona je ono to juri i udarala, tako da je posle čak to i usavršila. Naravno da to je bilo daleko od nekog servisa koji ima, ali to su neke činjenice, tako. Eto, uspio je taj čovjek da je forehand malo promeni, da ne kažem nešto drugo, tako da je od tog trenutka je nekako i krenulo sve to. Krenulo na dole. Da. Jer ipak kad ti dođeš na vrh sa nečim, jel tako, i tu si recimo jedan od najboljih na svetu, da ne kažem najbolji, i to posle izgubiš, pa naravno da je frustrirajuće. Naravno da kako se zove... Svi to imamo u životu, nešto smo nekad, igrao sam fudbal dobro ranije, sad ga ne igram 5 godina i dođe, ugojio se 10 kila. Ja se nerviram što ne mogu da izvedem nešto, a kamoli oni koji su bili najbolji na svetu, pa da se nerviraju, to je, mislim, to je u ljudskoj prirodi, ja bih rekao. Tako, eto, to mogu da kažem kao Anin, bivši trener i znam koliko smo vremena proveli da sve to napravimo i onda kada naravno svakom treneru je drago ako je normalno je tako da njegov igrač ode dalje, nema veze, treneri se menjaju, dođe do nekog trenutka do zasićenja ili već iz bilo kog razloga ode, sigurno svakom drago da tog svog igrača vidi tako da napreduje, da napravi rezultate, ipak je kogod da si probao, makar si probao mjesec dana sa njim, vidite, ne godine koje smo mi proveli da, pogotovo što stvarno moje lično mišljenje, možda je subjektivno, ali sam siguran da Ana imala veliki potencijal da napravi mnogo veće rezultate i da traje godina. Da. A Olgu, da, okej, ona s jedne strane 32. mjesto, mislim da je karijer high, 2 titule, dve druge nedelje Grand Slamova. S jedne strane su to je uspeh, nije da nije, ali sa druge strane opet pričamo o potencijalu i tome. Gde vi vidite nju do kraja karijere? Vidite, ovo je izuzetno ohrabrujuće i drago mi da vidim da je ipak njeni rezultati u zadnje vreme govore da ipak ona tako, da nije u nekom padu, nego da ide napred. Zato sad sam i rekao malo pre da stvarno mislim za nju nije kasno i da ako se neke kockice poslože, ako se ta igra sredi, jel tako, ono što nedostaje, sigurno može da napravi veliki rezultat. Pogotovo u današnjem tenisu da vidite da je sve je moguće, stalno se pojavljaju neki novi igrači, da praktično niko nema neku konstantu da traje kao što su ili da dominira kao što to ranije radile sestre Williams ili Janani ili Kleisters ili... Niko nije toliko dominantan. Da ne pričamo Moniki Selaš. Da li pod veliki rezultat tu podrazumevamo osvajanje Grand Slama? Ne samo osvajanje Grand Slama, naravno, to je krajnji cilj, tako, ali možete igrati na visokom nivou, zadržati neki rang u dužem vremenskom periodu, to je izuzetan rezultat. Zato kažem da, Jeleni ostaje žao što nije osvojila Grand Slam, ali ipak godine koje je provela u top 10 i visok nivo na kojem je igrala i praktično imala je konstantno s jednog rezultata, da to je apsolutno veliki rezultat. Isto kao i Anin je. Nije za podcenjivanje finala, polufinala, osvojen Grand Slam, daleko od toga, ali ja lično mislim da je moglo mnogo više. Da, to definitivno. Hoćemo na pitalicu? Ajde. Znate, imamo segmente neke. Prvi segment koji se bavimo je pitalica. To je, Sobi je smislio zagonetnu ličnost i on nam daje hintove, daje nam neke sugestije i pogađamo ja protiv vas. Ko prvi pobedi, on je pobedio, ali nikom ništa, ali samo možete se hvaliti posle. Da, dok ne nađemo sponzora da poklanja nešto ljudima, da imaju motivaciju da igraju. Ja iskreno kažem, bukvalno cijel dan sam na terenu, tako da puno mečeva propuštam, ne gledam. Mogu da vratim uvek, da vratim nazad, ali ipak kad 12 sati provedeš na terenu, onda mi je teško da ispratim sve to. A i posle sa onih 10 godina reprezentacije, stvarno došlo malo i do zasićenja, tako da ispratim rezultate naših igrača, volim i pogledam naravno finala, Đoković, tako, ali nekako... Da, dobro, vidjet ćemo, možda bude... Fizički nemam vremena da sve pratim, da gledam i da... Dobro, ja sam izabrao jednu teniserku iz perioda... Vodili ste tim protiv nje, tako da to je odmah olakšavajuća okolnost u odnosu na njega. Kaže, najstarija igračica koja je postala broj 1 po prvi put. Najstarija igračica koja je
Aha, u tom, najviše godina imala kad je postala broj 1. Da, da. Roberta Vinci. Ne. Nije ona bila broj 1. Stevon? Ne, dobar. A broj 1 ili Grand Slam? Ne, to je sljedeći hint. Ima 3 Grand Slam titule, samo Roland Garros nije osvojila u karijeri. U singlu ili u dublu? U singlu. Nema forica ko prošli put. Samo Roland Garros nije osvojila. Da. Kvitova nema su 3 Grand Slam. Kvitova ima 2 Wimbledona i US Open, ja mislim. Ne znam da li imaju US Open Kvitova. Moram proverim. Ne, nije ona, nema ona 3. Završila je karijeru posle ovih posljednjih olimpijskih igara u Parizu. Znači, pre godinu dana je završila karijeru. Ja znam. Mislim, trebalo bi da znam. Ja bi to znao. Pre godinu dana je završila karijeru. Da. To se kaže Caroline Garcia, mislim, nije, naravno. Nema 3. Ne, ima u dublu možda. A ne, svakako nije. I ona je mlađa malo. To je... To je francuskinja? Nije. Nije francuskinja. Najpomoći ću vam i to. Svetlana Kuznecova? Ne. Da, ne završila. Prirodno je desnoruka, ali igra levo. Rafael Nadal. Bukvalno je ista priča kao Rafael Nadal. Zbunjava svojim prirodom desnorukom. Da, ali da, levoruka, samo tako je znamo. Aha, znači igrala je levom rukom. Igrala je levo. Boli me ovo što je prirodno desnoruka. To mi ništa ne znači. To zanemari. Ko je levoruk? Bože gospode, znači... Da. Čekaj. Ne muči nas više. Da, vrate, Nemice, ajde. Angel Kerber. Kerber. Isto vremeno smo pogodili. Ovo je... Podijelit ćemo ovo. Da. Kerber je. Da. Znači, Kerber se penzionisala pa se vraćala i ona koju... Jeste. Ona 2002. kao gotova, pa je završila mislim kao majčinstvo. Je li pitanje koja je najstarije bilo prvo na VTA? Pa da, ona je, nego smo krenuli odatle. Da. I onda je kao trebalo da bude lakše, ali možda i nije. Zaboravio sam je malo, iskreno da budem. Da, jer je stvarno završila karijeru prvi put pred 7 godina. Pa da, ali kad pogledaš, osvojila 3 Grand Slama od 4, ozbiljna karijera baš. Da. I 34 nedelje prva i tako dalje, nije... A skroz zaboravio. Ko da sam dao sad Sofiju Kenin, kao. Ko osvojila jednu u Australiju i kao niko ne zna gde je u principu. Tako da, da. Dobro pitalice, kolega, svaka čast. Prošli put nam je zadao je Rafaela Nadala. I pogodili smo tek posle, ne znam koliko smo pogađali, sa Džumi je bio gost. Džumi i ja smo pogađali Rafaela Nadala 10 puta. 10 minuta, ja mislim, sigurno. Najduža pitalica, zato što... Ali nisam im dao bukvalno ništa što može čovjek da se seti na prvu da je Nadal. Da. Tipa prvu ATP titulu osvojio u Umagu. A u dublu? U dublu. To je prva ATP titula Nadala u karijeri. I onda kao Ja pojma nisam imao. Izvini, koja je prva? U Umagu. Umagu, da. Da, dubl u Umagu. Da. Alcarazu je single. Nije single, nego Alcarazu je single. Jest. Single u onom Umagu. I to sam čak gledao, poslije to je sa zavijenom rukom sve. Jedan od prvih challengera je bio ovdje na Gemaxu. Alcarazu? Ne, Alcarazu nemoguće, Nadalu. Da. Jeste gledali tad Nadala? Da, kako ne. Jel se vidjelo nešto specijalno već tad? Pa vidite, ja sam ga slučajno, igram slučaja, vidio sam ga prvi put na neko prvenstvo Europe koje se u Saint-Gervais u Parizu, predgrađu se igralo, tako se zvalo bar prvenstvo Europe, sad je to Tennis Europe, neki turnir koji više nije u tom terminu, ovo se igralo 6. 7. decembra. Tu sam vodio našu reprezentaciju, na Novak inače nije bio u njoj, bili su iz Novog Sada, Paroci, Rubin i još jedan igrač i bila je Ana Ivanović i Vanja Ćorović. Tako sam ga slučajno tamo video kao klinca, levorukog, malog, sa svim onim njegovim tikovima, povlačenja, gaće, guzice i tako dalje. I posle toga stvarno nisam, to je ono što je
karakteristično za španske igrače da masa njih odrasta u nekom njihovom tamo lokalnom okruženju, ima puno turnira, puno te dece i samo se pojave A ovamo se pojavili na tom turniru su bili oni granolesi. Prvi put sam ih vidio. I naravno ispratio se to do kraja, Nadal je osvojio Nilsa, nekog je malog Holanđana dobio u finalu. Mislim i ostalo mi je ti njegovi tikovi stvarno su ostali u povlačene majice, gaće. Ko bi rekao da će ti još 20 godina da gledam? Da. Vuko je patike kad hoda, onako, jako čudno hodi. Oroljuje, vrhove patike, tako da sljedeći put sam ga video, možda ja nisam bio na turnirima, sljedeći put sam ga video na ITF-u, mislim da Roehampton bio i Wimbledon. I posle toga sam ga sreo ovde na Challengeru. Kad su mi prijatelji rekli, vidi ovog malog, inače je Lodra igrao tom turniru, tom Challengeru. Kad su mi rekli, vidi ovo, pa zna malog, evo te, vidi sad ovo, evo te, ima tikove, te. I on nije prošao sekundu i on kreće, ceo njegov repertoar, to je posle ljudi, ne znaju, posle to bilo mnogo diskretnije povlačenje, inače. U to vreme je bilo, pa zadigni muški nogu i to izvuče. Tako da, baš je bilo smešno. Goji, otko znaš? Pa nisam vidovic, nego znam ga, vidio sam ga. Znam ga od početaka. Da, gledaj sad će sigurno da uredi to i to. Da. Nostradamus. Sjajno. Sad kad smo kod Španaca, pa ste rekli to za njih i to kakvi su, sad je baš aktuelno i dalje, relativno aktuelno ovo sa Alcarazom i sa Ferrerom. Ne znam kako ste ispratili, kako gledate na tu situaciju, mislim mi svi koji, niko ne zna šta se tu tačno desilo, imamo one spekulacije, ali gledajući ovako sa strane čovjek koji te trenera 7 godina doveo te od deteta do najboljeg na svetu i najbolje prolazno vreme svih vremena si imao i sad ti njemu smanjuješ navodno platu, mislim ti, tvoj tim, kogod, smanjuješ mu navodno platu. Ja nemam tu informaciju, došlo do smanjenja plate, pa to navodno informacije iz Španije su iz nekih izvora, niko nije to zvanično rekao, ali da je Ferrero, pošto ima godišnje ugovore, da su njemu ponudili smanjenje plate i nekoliko novih uslova, ne znamo kojih, i 48 sati da on to prihvati ili odbije. I on im je javio za tih 48 sati, ljudi ne može baš ovako. Navodno, pare nisu bile problem, ti uslovi su bili problem. I on im je rekao, ljudi, ne može ovako, ali i oni su mu rekli, ne, ti ne prihvataš naš novi ugovor, pedala. Pa, vidite, kao što sami rekli lepo na početku, sad možemo samo da špekulišamo, ali tako, nemamo prave informacije. Da. Ali sve to što ste mi rekli, ja nisam znao najiskrenije. Sve to ukazuje na to da je neko namjerno postavio takve uslove da znao da ovo ne može da odbije. Da ne može da ih prihvati. Tako deluje. Tome je bilo kakvo uslovljavanje takvom treneru koji je napravio te rezultate. Meni samo nije jasno gde je Alcaraz tu. Da li on učestvuje u tome, da li on to zna ili ja ne znam ništa. Ako je Iole tu neki odnos bio kako treba i tako, sigurno da bi on to sprečio da kaže, vidi, ko postavlja uslove, ko može ispred igrača postaviti uslove. Da. Stvarno ne razumijem. Tako da ne znam pozadinu cele priče, ali tako i možda samo da špekulišemo sa tim ili da nagađamo šta je bilo, ali ova informacija liči na to. Šta je, zbog čega je došlo? Pa da, navodno je njegov otac i to se opet, sad sve to izbija polako, izvori otkrivaju jedno, drugo, treće, ali navodno je njegov otac nije bio u dobrim odnosima sa Ferrerom, već neko vreme, već par godina, nije mu se svidjelo kako on, ne znam. Kako Alcaraz osvaja sve, to mu se baš nije dobro. Ne znam što mu se stvarno nije svidjelo, nama mu se nešto nije svidjelo i sada je otac je bio taj koji donosi te odluke. Opet, i da jeste tako... Možda se dečko i ne pita ništa, mislim na Alcaraz. Pa moguće, ali opet... Možda je tu otac bio da se toliko ne pita ništa. Autoritet koji je presekao to, ali opet... Ne znam, ono što sam sigurno vreme će pokaže najbolje, da li je to dobra odluka, nije dobra odluka, ali ovako gledajući sa strane, znači neko sa kojim se probao toliko vremena i opet jedino da nije došlo neko zasićenja u njihovom odnosu i to je isto normalno i kažem ljudski dešava se. Ali meni nije lično to, niti sam vidio da je došlo do nekog pada, možete vidjeti kako da konstantno dečko napreduje. Pa i da vrlo dobro rešava, vidi se jedan turnir problemi, sljedeći turnir manji problem da ih nema, znači to je sve funkcionisalo. Ne dešava se uvek da je vrhunski igrač kao što je Ferrer bio da je toliko tako dobar i trener, a od njega apsolutno se sve to poklopilo, tako da ja stvarno ne znam šta sada može Alcaraz da napravi, koga da angažuje i da bude bolje. Ali ajde kažem,
vreme će da pokaže, uvek vreme najbolje pokaže sve, ko je u pravu, ko je u krivu. A da Ferrero postane Đokovićev trener. To bi bio dobro. Pogledajte, ja lično mislim da bi bilo okej. Da. Ja sam za je. Jer Novak je sigurno ono što njega karakteriše, to je da na kraju kraja to je ključ njegovog uspeha, da je neko ko stalno radi na sebi, da bukvalno svaki segment svoje igre, fizike, mentalnog stanja pokušava da unapredi, zato razmišlja. Ne mogu kažem trenutno ovog trenutka gde su njegove misli, gde je njegov fokus, ali to je apsolutno nešto što je njega dovelo do svih ovih rezultata, što ga drži ovo i taj neki ozbiljan sportski motiv, tako da ostaje trag u svetskom tenisu, što je već uveliko uradio, tako. Međutim, mislim da on i dalje nije, da on i dalje ima energije, ima motiva da napravi, da igra dalje i da napređe. Slučajno, eto, znam sa treninga neke detalje tu sa Gemaxa i tako, na stvari na kojima radi, da u detalje koje ulazi, da stvarno je svakom čast. Nole je sjajan sportista. Šta očekujete baš od Novaka u 2026. Pošto je ovo posljednja epizoda u 2025. pa malo da najavimo i tu godinu. Deluje da je poslije 2 godine gde je bio onako posvećen tenisu, da budemo iskreni, ako ima i 2 titule i osvojene olimpijske igre i tako dalje, da su to baš one bazične pripreme koje je radio posljednjih 20 godina, u smislu posvećenosti i tako dalje. Ja koliko znam, on je trenutno na pripremama u Dubaju. U Dubaju, ja mislim da je Miša Kecmanović tamo sa njim, sad da li su zajedno, mislim da su sigurno zajedno trenirali nešto. Moje mišljenje je samo pitanje Novaka i njegove motivacije i njegovog cilja koji on sebi postavio. Ako on stvarno ako on stvarno zagriza, ako mu stvarno cilj, mada više šta njemu može da bude cilj, da nabije brojeve na Grand Slamu, Olimpijade, više, mislim, iz 4 godine nije realno, Da. Mada bi volao. On priča kako mu je to cilj, uvijek se nasmeje kad to priča. Neka sličica se pojavila na neki klip ili šta je već bilo, onda je Novak set sa bradom, drži trofej, ovi klinci. 2050. Da, ja vam stvarno to želim, ali opet treba biti, ne znam stvarno šta se dešava, kolika je njegova motivacija, ali majko moja, pa ima, deca mu raste, tako, ima i drugih stvari osim tenisa, mislim. Treba i da živi malo, tako da, ako ćemo sebično, srpski, ali tako, vole bi da igraš 10 godina, da osvoji još 30 Grand Slamova i olimpijske igre sledeće, naredne 2, jel tako? Ali, opet kažem, i on je, živ čovjek, ima i život i porodicu, treba da, nažalost, neće da živi 1000 godina, tako da, mislim da će više se okrene tu, sada. Ako on ima motiv stvarno, ako želi, bez obzira na konkurenciju, trenutno mislim da može da napravi sve. Jer fizika, opet koliko ja imam informaciju, mislim da fizički dalje drži se u top formi i da, kažem da i dalje najbolje sprema na ATP turu igrač, ali sigurno među najbolje sprema. Da. Pa baš je bilo sad, gledalci koji ne znaju, vidjeli smo novog čovjeka u njegovom timu, izvesni, je li Mark? Mark Kovač, koji je, lagaću vas, ali neki stručnjak za biomehaniku i tako te neke stvari. I vidjeli smo ga u Atini, ako se ne varam, da je bio tu nešto na treningu Novakovom, tako da... A Novak je pre toga rekao dok je bio u Kataru da svoju mašinu, da mu je plan da rekonstruiše svoju mašinu. I tako da... I to se poklapa s ovim što ja znam sa Gemaxa, kako se zove, šta je radio, snimao, bukvalno baš i na tom delu je radio, pokušavao da vidi gde je, da li može nešto da napredi, da uporedi s onim što radi na fitnessu i tako da, evo, ovo je samo, nisam znao za ovog čovjeka, ali to samo potkrepljuje ono što sam ja rekao, znači da on i dalje radi na sebi i da i dalje hoće da ima želju da unapredi taj deo svoje igre. Očigledno da je došao do procene da je to segment gde može da napredi. Pa jeste, baš taj Mark Kovač je stručnjak za kao prevenciju povreda i oporavak nakon maksimalnog iscrpljenja. Baš ono što je njemu falilo
bar je utisak. U ovim godinama, u ovom trenutku, ono sigurno što je. Jer vidjeli smo kako je zadnje turnire igrao, mislim ne na posljednje, nego je na Grand Slam i opet šta je uspio, ono što je uspio u Australiji da uradi posle one povrede, Da okrene Alcaraz. Nema ja... Više puta on to redovno radio, da, ali posle one povrede Adelaide, je bilo, to nije bilo, niko nije mogao da pretpostavlja da je to moguće. Čak i bila prognoza da ne može, ne znaju kako hoda, a on odigra turnir, osvoji turnir. Tako da... On nije imao ni jedan trening u danima kad nije igrao. Čude. Da, slično smo imali sad na US Openu, ne baš toj meri, ali nije uspeo, nažalost, par godina stariji. Ali da, nadamo se, mislim, što kažete vi, voleli bi još 30 slamova, 10 godina, dve olimpijade. Ćemo sebično, to je ono što bi mi voleli. Da. Ja lično bih volio da on bude srećan i da odabere ono što njega ispunjava. Tako da, mislim, dosta nas je uveseljavao i mislim da je najbolji ambasador naše zemlje, ubedljivo od svih je bio. Mislim, naravno, sve ostale sportiste, ali ipak Ipak je on broj jedan. Pa, ipak je broj jedan, ipak masa ljudi nas i prepoznaje po njemu i da... Jeste, on je stvarno promenio to kada stranci čuju Srbija, on je promenio šta misle i šta znaju. To je nesporno. Apsolutno je doprinio popravio naš imidž na našem svetu. Da, kažu da je, na primjer, ranije dok je bio Vidić, bilo je Srbija Vidić, pa je onda bilo u nekom trenutku Srbija Divac Stojaković, sad je Srbija Đoković. I to je to. I to neće niko nikada. Da, znači eventualno možda neki kaže Jokić, apsolutno kažem, ovo je malo, možda nije fair prema našim ostatku našeg sportskog sveta, ipak su velika imena i svako od njih je puno doprinio, da kažem da pozitivni imidž naše zemlje u svetu, ali i svakako su ambasadori i naše igračice, igrači i drugi sportisti, ali ipak, kažem, Nole nekako najduže traje i sigurno najpoznatiji. I čovjek je u legitimnoj raspravi. U nekim delovima sveta ne prate fudbal ili ne prate košarku, tako toliko, ali mislim da za tenis, ja koliko sam, putao sam po cijelom svetu, nema gde me nisu povezali kada sa Novakom kad se spomene odakle si. To, pa da. Idemo na drugi segment, ili. Ja ću vam postaviti nešto ili nešto i vi kažete šta vam prvo padne na pamet. Vidjet će otprilike nekih 10-ak termina ili ljudi. Ne morate da objašnjavate ništa o poente da bude kao samo ili i to je to. Forehand Ana Ivanović ili backhand Jelena Janković? Idemo sljedeći. Oba. Dobro. Nema ili. Nema ili. Pošteno. Osvajanje Grand Slam titule ili prvo mesto na VTA ili ATP rang listi? Prvo mesto na VTA listi. Bojana Jovanovski ili Olga Danilović? Idemo dalje. Po bilo kom parametru, znači bukvalno. Dobro. Dubl ili single? Single. Neko ko je mentalno stabilan i ko ne pušta previše emocija da utiču njega ili neko ko je onako vatren i borbe na terenu? Mentalno stabilan. Grand Slam titula ili olimpijska medalja? Grand Slam titula. Jednoručni ili dvoručni backhand? Više volim jednoručni ili dvoručni. Dobro. Serena ili Venus Williams? Serena. Servis volej i ona igra koja je bila ranije ili igra sa osnovne linije i mnogo više razmjena kao što je sada? Mnogo više razmjena. Šljaka, beton ili... Ali svima nedostaje servis volej igre. Jednostavno tenis je otišao u drugom pravcu. Pa da. A kad smo se vratili skroz na servis volej, onda bi nam nedostajala razmjena. Tereni su sporiji za nijansu. Šljaka, beton ili trava? Beton.
I posljednje pitanje, verovatno neće biti odgovor, ali trebalo da bude Ana ili Jelena, čisto onako bez... Kraj. 3 pitanja nisam odgovorio. Nema veze, pa pošteno ne možete da birate između vašeg miljenica. Dobro, to je to od ove igre. Kako se zove, imamo, mislim, mi uvek pričamo o tome ko će biti sljedeći Nole, sljedeći Ana, sljedeći Jelena, bilo ko. Nešto, nemoguće imati sljedećeg Noleta. Bilo koja zemlja. Ja mislim da je to svima jasno. Da, ali sljedećem broju 1 ili Grand Slam šampionu možemo da se nadamo. Barem da se nadamo. S jedne strane. S druge strane, ne deluje mi kao da, ne deluje nam kao da nešto pretjerano dobro radimo ka tome i da možemo nečemu da se nadamo, sve puku i sreći, baš kao što je bio Novak. Kako vi gledate na to i sve što se dešava da bi se... Vidite, ajde da se vratimo na početak koji je, opet da li neko može da kao Nole, da se neko pitao kad je Sampras igrao, da li neko može takve rezultate da pravi, da će toliko... Ne je bilo, tako? Pa, posle toga su došli do smene generacije. Pa evo sad Nole je napravio, tako da ne treba nikad biti nešto reći ne, ali je prilično što je moje mišljenje ovakve rezultate u tom periodu, toliko godina praviti, mislim da nije realno da se desi više bilo da je u svijetu. Na kraju pogledajte samo ove mlađe koji dolaze ni blizu, nemaju tu konstantu i ti pokazuju da postoji šansa da se tako nešto tako desi. A što se tiče kod nas situacije, pa vidite, kad pogledate još od tamo 95. pa na ovamo, pa evo posle pogotovo sa Noletom, pogledajte koliko igrača izašlo odavde sa ovih prostora, smo relativno mala zemlja, tako koliko nas ima, 5-6 miliona. Broj igrača koji su odavde izašli, stvarno, to niko ne može da objasni, nikome nije jasno. Ali ne samo to, nego uopšte generalno za sport, ako pogledamo rezultate koje mi na sportskom polju postižemo u svim sportovima, to je stvarno za divljenje i jednostavno ono što znam da drugi pokušavaju da odgonetnu to u čemu je naša tajna. Sad, to je opet druga priča, da li je gen ili je podneblje, mentalitet, šta je neki naš inat, prkos, ali sigurno je kombinacija svega, talenta i svega ovog drugog. To je činjenica, jednostavno da smo izuzetno sportski nadareni i posle rasturanja, naravno i ostatak, mislim, ostale republike bivše Jugoslavije, ali ono što je činjenica da spali smo tako, posle raspada došli smo na Srbiju i Crnu Goru, zadržali smo kontinuitet rezultata. Tako. I tu stvarno, vaterpolistima svaka čast. To je stvarno ljudi kojima stvarno izuzetno divim i žao mi je što se došlo do ove situacije što apsolutno niti imaju tretman, niti uslove koje oni zaslužuju. Nešto što smo mi trebali da gajimo i što smo trebali da nikne 50 bazena i u svakom manjem mjestu trebala nikne vaterpolo škola, ali tako? Po mom nekom mišljenju. Mi smo došli do te da nemamo 2 bazena u gradu i da situacija kakva je u sportu i tako, u vaterpolu. I pored toga, ljudi su pravili rezultate i ja im stvarno divim i čestitam. Da se vratimo na nekog novog Noleta i ovo, kažem, mi perspektivnu decu imamo i među dečacima i među devojčicama. Sad, koji je nivo, koliko će dobaciti, ne znam. Rezultate prave, nisu neki rezultati koji su možda bili na nivou, a opet nisu ni lošiji neke od tih dece koji su pravili naši ovi igrači kad su bili. A u suštini i nisu loši rezultati, jer ipak Nole Ana nije niko imao neke baš vrhunske rezultate, da je bio dominantan, da je osvajao sve 14-16 godina. Ne, nije to bila situacija. Tu mi je najfascinantnije, to nam je neko rekao nedavno, da Novak nije imao u juniorskom tenisu jedan rezultat na travi. Da navodno nije odigrao meč u životu na travi.
nema ga, ne postoji u knjigama, a čovjek je jedan od najboljih igrača ikada na travi, tako da to je toga, ovo ide u prilog tome što pričate. Da, tako da to je činjenica, je li tako? Da. Tako da, kažem, ja bih volio stvarno da se nešto desi, to, malo sam nešto slušao i vaše ranije goste i slažem se da je to kod nas rezultat nekih individualnih napora i stvaranja neke mikro klime, tako, u okviru kluba, podrška i guranje trenera, roditelja, deteta. Svi trebaju neko budu na nivou, tako, i roditelj treba da bude rođen za to, bez obzira na, u smislu rođen za to da ima osjećaj, tako. Nema veze nikakve njegovo zanimanje ili neka edukacija sportska ili iskustvo u sportu, nebitno. Ali jednostavno neki ljudi nemaju veze s sportom, neki od roditelja, a na pravi način su podržavali i gurali decu. Opet s druge strane, nažalost i znam, jel tako, ima roditelja, zato inteligentnih ljudi, pametnih, ali koji su strašno loše poteze vukli, jednostavno decu su odveli u drugu stranu. Sad, to je stvarno široka tema i mogli da pričamo o tome i da napravimo još jednu misiju na tu temu, a to je problem našeg sporta i edukacije neke. Sad opet tu sistem neki da je napravljen, koji možda mogu da pomogne, gde će deca da budu pod nadzorom, pogotovo talentovana deca, koja se odabere da će biti pod nadzorom stručnih lica i trenera i psihologa i to, gde će i neki problemi sa roditeljima koji su se pojavljivali, a bilo ih, jel tako, da budu neutralisani. Mi jednostavno smo se puno velikih potencijala smo ispustili i dozvolili smo da to ode niz vodu, eto da, ali kad je zemlja bogata talentima, uvek dođu drugi, ali ono što je sigurno da smo mogli da napravimo, smo mogli da imamo još 50 vrhunskih igrača. Pa da, da je bilo neke brige sistematske i kontrole organizacije. Ali mi nemamo taj luksus da pustimo jednog, doći će drugi. Ne možeš pustiš jednog, ko zna da će doći drugi ili doći će, ali ko zna kad. Ali videli smo sad ove izveštaje sa ove teniske, sa Skupštine i sada održane Teniskog saveza, da su namerno na ovim slikama objavili finansijski izveštaj da trenutno, kako sam ja uspio da vidim prema onome, da je likvidnost manje od 100.000 evra ukupno Teniskog saveza Srbije. Što je smešna cifra. Mislim, kakvih 100.000 evra, što ti... Ja od kako znam za Teniski savez, uvek su bili finansijski problemi. Uvek je bilo problema sa sponzorima. Sad, evo, ja bih to da komentarišem, ali ono što sam siguran da je ono još... Prvo, Bobo Živinović je veliko ime u svetskom tenisu i Bobo Živinović je bio harizmatična ličnost i poznat igrač koji je imao prolaz i otvarao je vrata koja nije mogao niko da otvori. Ne u Srbiji, nego nijedan političar ili predsjednik nije imao taj prolaz koji je Bobo. Ali taj period je prošao, nije iskorišten. Ovo sad imamo Novaka koji je, kažem, sigurno bar ima isti autoritet ima i istu snagu, jel tako, u svetskom tenisu, uopšte u svetu, tako da ja se, nažalost, nije bilo ideje i pravog menadžera i jasnog cilja u kojem Teniski savez treba da ide i da se iskoristi takva ličnost kao što je Boba i da Srbija, kažem, eto, to u vreme najveće ekspanzije našeg tenisa, tu oko 2005. 6. 7. 8. 9. tako da postane teniski centar sveta i da šteta za tenis, šteta za našu decu i na kraju krajeva cijela država bi, mislim, zemlja bi profitirala i imala benefite od toga, ne samo srpski tenis. Da, pa problem je to što bi sad hoćemo tenis da neko dođe i kaže od danas ćemo da ulažemo u tenis, treba prođe 10-20 godina da bi se to videlo jasno. Više nemamo, nije u tom naletu, igrači su se povukli, muškarci su stvorili svoje akademije, dosta njih počelo raditi kao trenere. Nažalost, ovo je, ne znam kako, ne znam, mogu da opišem koja je šteta i koliko mi je žao što je tako Novak završio Atini i otvorio tamo, mislim. Drago mi je zbog Grka, drago mi je zbog njega, tako? Ali baš briga za Grke, ali zbog njega, da, mislim da ne trebamo ošte da spominjem koliko je to, koja je šteta
što to Novak nije ovdje uradio, što nije na neki način, sad šta, zbog čega, niti znam, niti mogu, ne bih želeo komentarišem to, ali jednostavno da mislim da jedna sportska ličnost je autoritet i teniska veličina kao što on da nedopustivo da ne bude kod nas. To je trebalo da bude apsolutni prioritet ljudi koji imaju ikakvog udjela u odlučivanju o tome. Apsolutni prioritet. Novak Đoković treba da radi u Srbiji. Šta god da radi u Srbiji. Sve, znači, ne interesuje me razlozi, sve osim toga. Kažem, stvarno ne želim ulazim u razloge, ali to je jednostavno šta god da se treba nije imalo cenu. Da. Slažem se. Ali očigledno je da taj nivo talenta, čak i struke koju imamo sad, taj gornji menadžment nikako ne prati. To jest, mislim sad konkretno na te rukovodioce u Teniskom savezu i tako dalje, i te rukovodioce koji su mogli da pomognu da Novak ostane tu. I to izgleda taj naš hroničan, neizlečiv problem, mislim, možda se vi ne slažete s tim, ali očigledno je da mi imamo talentovanu decu, da imamo trenere koji znaju šta rade i kako rade, a nekako se zagubi nešto i tako dalje. Da ne možemo mi, eto, imamo 20 kusur godina te vrhunske rezultate, da kažemo, pa čak i više ako gledamo period Bobe Živojinović i tako dalje, i nemamo nacionalnu tenisku akademiju. Vidite, ja kažem, meni je stvarno žao zbog toga i ko to nije ispratio, da li je tu politika umešala, a umešala se još u vreme, još od pre 15 godina, pa i na ovamo, zbog čega se to nije desilo, ne znam. Samo znam da ostali sportovi, pogotovo jedan koji nam je izuzetno ovako neuspešan, a svi ga volimo, tako da je dobija uslove i znači kao da smo osvojili 10. Znači, apsolutno svi volimo taj sport i svi ga igramo i svima nam je ono što god da se igra, to nam je broj 1. Ali evo sad sa ove koliko godina imam, znači cijelog života smo se nadali, ja kažem, palili tako i želeli i nikad uvijek da nekog razočarenja bilo. Tako ćemo i mi kad dođemo. I tako, ja znam da je veći novac u tom sportu i sve okej, ali opet, ne znam, nekog treba ga postaviti na mjesto koje mu pripada, ali tako je. I sad, šta, zbog čega, sistem, to ja želim da komentarišem nešto. Ali, a sad, a mislite da bi sad nijedan naš igrač tamo da nemamo nikakve rezultate, da ispade u prvim kolima i to i pravimo 5 centara, jebate, teniskih. Lako je. Mislim da nije dobro ni za njih. Jednostavno, to treba se postaviti na svoje mjesto i da i oni zagrizu i da se to nešto promeni u organizaciji. To je apsolutno i tu imamo talentovni igrači. Imali smo ih, tako. Znamo koja je sve igra, gde je igra, šta je igra, kako se rezultati pravi. Tako da, eto. Žao mi što tenis ima. Nije mi žao što su drugi dobili stvarno, znamo da je atletika i odbojka i kako se zove, 100 sportovi koji smo neviđene rezultate pravili, tako svetske. I hvala Bogu da su dobili svoje centre. Sad, zašto tenis nije? Prestao sam da se time bavim i da jednostavno neke stvari koje mogu da utičem, krenuo sam se, kažem, svojoj nekoj akademiji, neki svoj mikrosvet pravim okolo svog kluba, pokušavam da sve stvari postavim kako treba, i od teniske škole i od takmičarskog pogona postavim to. Ne mogu da edukujem sve i da utičem na druge kolege, ali eto te trenere koje sam ja odavre koji rade kod mene, godina već radim i pomažem, edukujem, tako da neka svoja iskustva prenosim. To je ono što ja mogu da uradim. Da kukam, plačem i nešto, da bistrim svjetsku politiku, se gubim vreme samo. To sam odavno ukapirao, na to nemam uticaj. Mislim da, kao što sam i dok sve vreme i pre nego što sam preuzeo reprezentaciju, trener sam, radio sam, imao sam tako, radio sam, stvarao sam igrače, stvarao sam te rezultate, to je Teniski savez, znaš, Srbija koristila, tako ti igrači su igrali s reprezentaciju, to je moj lični skromni doprinos tome i to je ono što ja mogu da uradim, a sad, gledam da li ćemo napravimo ovo, to nemam uticaj, tako da, ja sam svoj maksimum dao. Da, svako uradi što je do njega, da svako radi što je do njega, ne bi na kraj bio. Vidio sam baš skoro da ste držali predavanje trenerima, to jest ljudima koji su u tom trenutku polagali za licencu trenersku. Imate li predstavu otprilike koliko imamo mi trenera u Srbiji? Pa nemam predstavu koji broj, imamo
To je, pričate o GPTCA, jel tako, i to je dvodnevni, jel tako, trodnevni stvari, kurs ili predavanje za trenera, gde realno mogu neka iskustva se prenesu, to je interaktivno, mogu ljudi da pitaju tako, ali nije nešto, nije kurs, kažem, dovoljno dug, jel tako, ne treba dovoljno dugo da možeš baš sad nešto ozbiljnije da se uradi. Tako da, kažem, svakakvi različiti profili trenera dolaze, manje i više iskustva, neki već imaju, neki su već tako iskusni treneri koji dolaze samo zbog licence, treba im čisto za svoj CV, treba taj papir, ali svaki kurs je dobar, uvek može nešto se nauči. Ja se iskreno nadam da to je nešto što sam ja nešto borio, pa nisam nešto uspeo da imamo više te edukacije za trenera. Srbija je sigurno zemlja koja može da privuče i koja može da organizuje razna svetska imena da se tu pojave. Kažem, svaki skoro je kolega na baseline, Miki Janković. Da, mislim, stvarno to je sjajno sa njihove strane i takve stvari pomažu trenerima. Jednostavno, nema puno trenera koji su u prilici da putuju, da upoznaju druge trenere. Ja sam imao od samog početka, imao sam tu privilegiju da kako sam krenuo da radim uz kolege koji su bili izuzetno iskusni, već su poznati naši treneri bili, kažem, na prvom mjestu Aco Simića i to. Imao sam tu sreću i privilegiju da uz njega se razvijam, pomogao mi je puno, mentorisao, posle toga i ostali treneri. Zvezdi je Dragan Savić, nažalost, napustio nas je pre nedelju dana. Tako, neki ljudi od kojih si mogao naučiš i uvek su delili sa svoje iskustvo. Posle njih isto, izvinjam se, još pre toga, pre Aca Simića, nešto me opredelilo da radim kao trener i da se na tome posvetim. To je u Pančevu, tako što sam tamo kao junior prešao iz Vršca da igram zbog uslova, tako. U Vršcu nismo imali zimsku salu i tako dalje. Tamo sam provao 4 godine iz Srđana Večića, stvarno sam tako, naučio se nekim stvarima, stvorio neke radne navike, a on je bio u to vreme izuzetno uspešan trener bivše Jugoslavije. Tako, neka sreća je tako da budem, rastam uz neke takve imena i ljude i kao treneri i kao ljudi izuzetne kvaliteta da to me predelilo da budem kao trener. I da se na kraju krajeva opredelim i za te neke takmičarski tenis i uz njih imao sam sreće da i od prvih tih dana da dođu rezultati, tako da me to uvek od 90. godine to me je vuklo, da se ne opredelim za neki odlazak u inostranstvo i za neku komercijalu i tako. Idemo na posljednji segment, pitanja reketaša. To mi objavimo na Instagramu da ljudi mogu da našem gostu postave pitanja, tako da čitamo njihova pitanja, a vi odgovarate. Imamo neka pitanja koja se tiču nekih lepih stvari, da znaju ljudi da ta pitanja nećemo čitati, mislim sad šta mislimo, da Niku Kiriosu i takva pitanja nemaju veze sa ovom epizodom, realno. Ali bi mogli u ovoj prvoj za 2026. Da, to ćemo u sljedećoj epizodi sa Ivanom Govedaricom da komentarišemo. Prvo pitanje, deluje onako malo provokativno, a pogotovo s obzirom na to koga je postavio. Ana Jelena. Da, Čosavić pita Ana ili Jelena. Da. Ali to smo već ne odgovorili. Da. Šta je pitao Dačan? Ne, Ana i Jelena, to je to. Ana i Jelena. Sjajno. Dobro, da. Branko Rušumović pita da li konačno možemo očekivati u skorije vreme osvajanje Fed kupa, odnosno Billie Jean King kupa? Iskreno bih voleo, da li je realno, zavisi od igračica kako budu u formi. Vidite, mislim da imamo dobre igračice, ajde sad pod pretpostavkom da se Nina Stojanović vrati to, da uđu u neku formu. Ipak to ekipno takmičenje, odnosno taj kup je specifičan, tako da uz određenu dozu sreće, ekstremne motivacije i ovog našeg ludila sve je moguće. Mi imamo uopšte loš dubl, jer Olga je igrala dobro u dublu ove godine, Aleksandra kida. Da. Tako da mi nikad nismo imali toliko dobrih dubli igračica. Uključujući Ninu Stojanovića. I Nina je odlično u dublu, da. Imamo dva duble. Mi to nismo
Znači, Pa u dublu odmah mi pišemo. 2012. godine smo čudo napravili dublu, razumete, kada je... Nemoguća misija tada. Pogotovo da ga... Znači, Jovanovske krunice su nas izvukle u, kako se zove, u Belgiju u prvom kolu. Tako Da. Makarius 93 pita o uslovima u Srbiji i svime tome, to smo malo pre dosta pričali pa da ne ponavljamo. Evo, Aleksa Bogićević se javlja, pita da li se slažete da bez jakog dubla ne možemo da osvojimo ni Fed Cup, ni Davis Cup. Ja mislim da je to sada sigurno. Bez dubla nema, mislim. Da. Pogotovo u muškom. Dublo gde su... Nema, ali vidite, opet kažem da ne moramo budemo savršeni u dublu, jednostavno trenutak, atmosfera, kako smo u Bratislavi, kako smo prošli Slovakiju. Da, ako se potrefi sve ostalo, da. Jednostavno krene, uđe voda u uši preko par, 1-2 srećene poena i jedan poen zna da okrene meč, kao što se i desilo tamo. Mi smo 3 ona returna u Ambisu, tako? I posle toga voda u uši. Katastrofa. Živanović Lazar ima pitanje za nas, dvojicu. Da li ćete možda raditi za novu godinu neku montažu 365 najboljih poena godina u tenisu za YouTube kanal? Hoćemo kad budemo radili za ATP. Do tada ćemo biti banovani baš, tako da ne možemo. To pitanje, odgovor je, ne znam da znate koliko je nemoguće, pa tebi mi je trebalo nedelju dana da izvučem 365 najboljih poena samo. Ma čak i da ih izvučem. Čak da ih izvučem, klip bi bio odmah sklonjen sa YouTube-a jer nemam pravo da objavljujem zvanične poene. Mislim, samo to ljudi ne znaju. Kad smo snimali, ti si bio u Australiji ove godine i snimali smo podcast, imali smo mali gaf sa kamerom i tako dalje i stavili smo bukvalno klip na kome Jannik Sinner mazi koalu. I zbog toga smo prijavljeni od Australian Opena i nismo morali smo da menjamo 100 puta to. Tako da, to je klip koji je snimljen, nije na terenu. Tako da, poen, nema šanse. Da, ništa od toga. Svakako, Aleksa Bogićević ima još jedno pitanje. Šta mislite, da li će Novak angažovati trenera za sljedeću godinu? Ko bi po vama bio idealan trener za Novaka? Možda saradnja sa Zikijem, opet upitnik. Možda. Novak i Ziki su stvarno dobri prijatelji dugo godina u reprezentaciji bili. Sad, da li, to će sigurno Novak najbolje da proceni da li će Ziki, a da li Ziki možda mu pomogne ili ne. A što tiče trenera, pričali smo o Ferreru. Samo pitanje je sad da li se da li mentalni sklop, da li bi se poklopio, ali svako da Ferrero pokazuje da je odličan trener. Da, i mogu bi da mu kaže sve Alcarazove tajne, tako da... Da, apsolutno. To ima smisla. Da li kao trener mislite da je dobro za njega da sad nema trenera ili mislite da bi trebalo da traži trenera? Prema Borisu Bošnjakoviću. Prema Borisu koji je prvenstveno analitičar, iako obavlja sad i ovu funkciju. Pa uvijek treba neko koji sa strane čak i Novak ne može vidjeti svaki put da prepozna šta radi na terenu. Tako da, apsolutno, a i vidjeli smo da puno puta i očekuje pomoć sa kluba. Neki put je dobio, neki put ne, ali kako se zove, ali svakako da je potrebno. Znamo da je i Federer beše bio pokušao jedno vreme bude, pa je posle toga ipak angažao. Da. Pa Ljubičić posle dolazi. Ne, pre toga isto imao... Luti? Ne, mislim da je Holandjanin. Mogu se sjetiti koga je angažao posle neke pauze. Da, moguće. Poznati trener, mogu se sjetiti. Okej. Da. Pišite nam u komentarima ako znate ko je. Da. 629 i Miki pita koja naša tenisarka po vašem mišljenju može da bude top 50? A da nije. Znači, Olgu ne računam. Može bude top 10. Da, to je rekla čak i Arina Sabalenka. Da bude broj 1, sigurno. To je već ozbiljno nivo. Traži kontinuitet rezultata. Pa da, to je njeno... 2 Grand Slema i to je to. Pa da, očas posle. A top 50 neko ko nije bio od ovih naših... Mislim, imamo perspektivne tenisirke mnogo više nego tenisere. Imamo Lola Radivojević, Teodoru Kostović, Lunu Vujović, koji su najperspektivnije, da ne nabrajam sad, ima ih još nekoliko. Ko po vama ima najveće šanse da... Pa da vidimo šta će biti sa Nijom Stojanovićem. Pa dobro, ona svakako. Ona je bila u tom
usponu i onda povrede. Apsolutno. Pa vidite, i Lola i Luna mislim da su mladi, imaju pred njima te karijera. Sve zavisi kako će se razvijati, ali apsolutno da imaju potencijal za to. Da. Ako hoće, vidjet ćemo. Pa to kada bi moglo se zna. Da. Reći ćemo da će sve u top 50. Da. Aleksandar M. pita mišljenje Jeleni Janković, dobro, to smo pričali, ali kaže konkretno mišljenje o njenom tenisu i kako je moguće da sa onakvim bekendom i tehnikom nije vladala tenisom bar upola kao Novak? Vidite, ona je imala kontinuitet, kao što sam rekao. Da. Bar upola kao Novak, pa znate koji je to broj, je li tako, Grand Slamova i tako da to upola je malo... Postoji nekoliko ljudi na svetu koji su ikada i bili tako. Opet i nju su malo povrede, kao i sve naše igračice, nju su povrede ometale da s vremena na vreme, tako da pravi neke rezultate. Druga stvar, ne trebamo zaboravimo da je dva puta je samo na Fed kupu je 2 puta je pucao Mišić, jednom u Košicama, a jednom u 2012. u Belgiji. Su nam namestili one uslove, tako, zbog čega je došlo do pucanja. Tako da, naime, zbog čega, znate tu situaciju kada je do toga došlo, kada je pukao kvadriceps. U Belgiji ne? U Belgiji, da, protiv Flipkins, da. Uzeli su ljudi, otvorili su nam, kako se zove, u februaru mjesecu su rasladili celu halu i strpali lopte, ohladili nam loptice, oni nisu odskakali uopšte. Flipkins je igrala odličan slajz, ako se sjećate. I onda je Jelena stvarno bila u odličnoj formi. I bila, dobijala taj meč, koliko je bilo, 4-1 na 4-1, mislim da je pukao, bila bukvalno lopte ne odskače, igra slajz, lopte ne odskače. Onda na jednom forehandu, kada je spustila dole, pukao je kvadriceps, hladno. Hladno je već bio kraj meča i međutim uspjela da na jednoj nozi izvuče. Ozbiljna drama. Tako da, eto, mislim da je i to omelo, posle toga ipak dođe oporavak i tako, tu je izgubila. Ali dugo je trajala njena karijera, samo na povredu da bi se tako vadili jednostavno. Puno stvari je uticalo na to, ali da je imala uspješnu karijeru, izuzetno to ne može se sporiti. Da, apsolutno. Imamo još par pitanja na YouTube-u da pročitamo i to bi bilo to. Mada Nemanja Marjanović pita za Anu i Jelenu i za njihov opstanak u vrhu. Sad mi je jasno kako vam je ceo život. Da. Sad mi je jasno. To smo pričali. Marko Vasić pita da li se moglo više sa zlatnom generacijom i komentar na Vesnu Dolonc i njeno učešće u Fed Cup timu. Da li se moglo više sa reprezentacijom? Sa zlatnom generacijom. Sa zlatnom generacijom. To je to. A vidite, mi smo stvarno... Prošli smo onako trnovi put dok smo došli do svetske grupe i tu kada smo ušli to su podaci koje može svako da vidi koliko puta smo nastupali u punom sastavu, znači uvijek je bilo, neko nam je dostaju, povrede su 99% bile razlog, tako da i sa Anom i Jelenom realno one jesu vrhunske igračice bile, ali ženski tenis je nepredvidljiv, tako da uvijek bio tako. Tako da ne možemo kažemo ni jedan meč da smo ušli kao igramo 100% dobijamo. To su sve igračice, top igračice koje su sa njima bile na turu. Oni su često bile favoriti, ali puno puta se dešavalo da, ne znam, kad su došli iz Australije 2008. godine su izgubili polufinale i finale od Šarapove obe, tako je. Iz Australije, pravo iz aviona. Prvo kolo je bilo problem sa 300 nekom igračicom, ušli unutra, umor. Tako imamo puno stvari, ali da smo bili baksuzni, sad da navedem 10 mečeva gdje su jedna ili druga su bile po temperaturom, gdje smo ih lečili po par dana da bi mogli nastupaju. Ana u Hrvatskoj, Jelena u Španiji, u Košicama, u Bratislavi. Tako imam sad da se ne vraćam nazad, trebam prođem kroz sve mečeve, ali puno puta smo bukvalno igrali, čak i prvi dan smo igrali bez jedne igračice, pa drugi dan ulazila. Tako jednostavno nismo. A na kraju krajeva, pa evo pogledamo muškarca, tako. Sjajna generacija, Novak na čelu. Pa trebalo bi nekom sam tom logiku, ako razmišljamo, trebalo se da osvoje bar 5-6 titula. Da, sve je bilo savršeno. Ali uvijek se nešto, i tu povrede, neke druge stvari, tako da, eto, mislim, daleko od toga, mislim da smo, jedno smo osvojili, smo 2 puta igrali polufinale.
Jednom još finale. Jedno finale. Finale. Jedno Tako finale, jedno titula i da, apsolutno, jedno polufinale, mislim. Izuzetan rezultat. Voleli bi da smo više, tako? Da, I žene da su bar jednom osvojile, eto, da su odigrali 2 polufinala i to znači, ali ono što je realnost... Da. Najviše boli ako ćemo realno do sada 2023. Da. Tri meč lopte protiv Sinera u polufinalu, da bismo počistili posle u finalu koju Holandiju. Da. Pa da li je ili Australija? Australija. Mislim da Australija, mislim. Da. Vidite, da. I to je sport, jednostavno. Mislim, to je, da. Ne može se utiče na to. Da, i posljednje pitanje, Peđa Peca je pitao vezano za infrastrukturu, kadrove u Srbiji, brojnost decu i tada, mislim da smo to pokrili. Da. Mislim da je to ono bilo. Pričali smo to. Kadrova, apsolutno mislim da imamo potencijal trenerski da samo dosta trenera mogu da naprave, kažem, odlične rezultate, da naprave dobre igrače, samo jednostavno mora puno stvari da se poklopi. A sad idemo, kad gledamo te neke stvari sa strane, dosta toga ide, ne znam li da li ide siloznom ili uzlaznom putanjom, jer jednostavno nikada nije bilo na nekom ogromnom nivou izuzev rezultata. Ovo ostalo, jer vidite neke stvari koje su sada bolje nego pre 5 godina i nastavljaju ka boljem ili ima toga uopšte, što se tiče svih tih faktora? Pa vidite, mislim da tokom ovih godina dosta trenera je sazrelo i da u odnosu na pre 10 godina imamo više igrača i pogotovo sada se dosta ovi muškarici koji su prestali aktivno se bave, oni su tu. Sigurno da je trenerski kadar mnogo jači nego pre 10 godina. To je ono što sigurno ide bolje. A sve ostalo... Pa i ne baš. Pa ne baš, ali opet treba imati u vidu i ovu ekonomsku situaciju u zemlji, uopšte u svetu. Svetu ide u nekom siloznom putanjom, problemi, ratovi, sankcije. Jest. Tako da... Da. To je bilo to. Imaš ti još nešto pitaš? Mislim da smo dosta mučili čoveka pitanjima Jelena ili Ana. Da. Imate vi nešto dodate? Da. Nemam ništa. Jelena ili Ana? Vi nas pitate Jelena ili Ana. Ništa, to bi bilo to, poštovani gledalci, za 66. epizodu Reketiranje podcasta. Nadamo se da ste uživali. Naš gost je bio Dejan Daneš. Dejane, još jednom hvala. Hvala vam na pozivu. Što ste bili. Nadam se da je bilo okej. Kako se zove, i nas zapratite, kao i uvek što vam kažem, na svim našim društvenim mrežama, na Instagramu, Facebooku, YouTubeu, TikToku, Threadsu i gde god drugde nas nađete, dodajte neke pare ili pišite lepe komentare, šta god da želite. Mada slabo ko ima sada para za praznik. Preferiramo lepe komentare. Da. Ko još voli pare? I srećna nova godina, pošto je to za kraj, imamo i ovo novogodišnje izdanje. Srećna nova godina. Srećna nova godina svima. Od svih od nas u studiju i od Pece Đukića koji sa ovom Deda Mrazovom kapicom šalje i ovim lepim roll-up banerom. Da. Zapretio nam je nasiljem pa smo morali da sklonimo naš i da stavimo njegov, ali dobro, bože moj. Hvala što ste gledali i vidimo se u 2026. godini.